to dete je stvarno moglo samo od sebe, međutim, mi smo da dođe na ideju da to sve uradi, priča se o nekom vršnjačkom nasilju koje nije sprečeno ili koje da je dečak na zahtev svojih roditelja prebačen u drugu smenu jer je bio žrtva vršnjačkog nasilja. Međutim, ono, neko je tu zatajio. Dakle, u tom prvom delu odgovora, dakle, odnosno u ta dva odgovora koje ću spomenuti, dakle, neko je tu zatajio u tom smislu. Dakle, da nije dovoljno usmerio pažnje školski psiholog, svi oni koji su bili uključeni tu, pa i njegovi nastavnici, naravno njegovi roditelji i tako dalje, tako dalje. Međutim, imamo drugu vrstu. Država je mogla da spreči, ne sada, nego je morala da sprečava svih ovih godina, ja govorim i decenijama unazad, pa u Srbiji mi smo država promocije nasilja. Dakle, kod nas je promocija nasilja na delu svakog dana. Dakle, danas bi trebalo ukinuti uredbom realitije u Srbiji. Ukinuti vesti koje govore ili ih smanjiti na nivo jedne jedine vesti kada se desi upravo ono o čemu ste vi govorili, dakle, o nasilju, na primjer, u nekim drugim zemljama. Dakle, kada vi vidite stalno i kada ste bombardovani, zamislite da to, kako se to nije dešavalo ranije. Dakle, ja sam odrastao i vi, stični smo tu negde godina, mi smo odrastali u društvu gde nismo mogli da dođemo do tih vesti, je li tako? Dakle, prosto nismo mogli. Tad je bilo nekih medija, nije bilo interneta, ali je bilo nekih drugih medija. Međutim, mi nismo mogli da dolazimo do takvih nekih vesti. Danas su i deca, ali svi mi bombardovani takvim vestima. Dakle, danas mediji jure za klikovima, jure za gledanošću, ne obraćajući pažnje na ono što može da se desi. Dakle, ja govorim, nije neko iz države mogao sam da ovo spreče, ali država kao državni aparat je morao da spreče. Dakle, svi mi smo odgovorni, ja polazim i od sebe. Dakle, ja polazim od sebe da sam možda nekad nekom izjavom, da kažem, previše jakom ili burno prema nekom možda izazvao nekog drugog da nekako drugačije reaguje. Ali ne mogu ja samo da budem odgovoran, nego pre svega onaj koji je na vlasti. Dakle, oni koji su dozvolili da imamo takve realiti gde svakog dana imamo nasilje i gde to prolazi apsolutno nekažnjeno, odnosno prolazi tako što im se šta? Uzimaju novci. Gde niko ne odgovara za to. Evo, mi smo sad dobili ovo. Gde su nama godinama ili decenijama u javnom prostoru navijači, govorim ne o pravim navijačima, nego govorim huligani su nam neki, kako da nazovem, neke zvezde. Gde danas društvo u kome su imaginarni likovi serija poput nekog Maraša i Baće, su nam deci uzori, a nisu, ne znam, sportisti Crvene zvezde, Partizana, nebitno u nekom sportu. Gde su nam uzori, gde u istu tu školu pre nekoliko nedelja dođe Kristijan Golubović. E, to je država mogla da spreči i morala da spreči. Dakle, mi smo država i društvo danas kapitulirali. Dakle, mi smo danas svi zajedno, dakle, ne govorim ja više o vlasti, o poziciji, nama i sindikata, nekome na vrhu ministarstva. Svi smo danas podbacili, svi smo poraženi danas. Ja gledam danas, dakle, ja sam gledao tog, ja prema čoveku koji se zove Bratislav Gašić, ministar unutrašnjih poslova, dakle, sem što je on meni prvi nadređeni u smislu, odnosno poslednji nadređeni kao ministar unutrašnjih poslova, nemam ništa lepo da kažem, ali danas sam i kod njega video tu empatiju kao čoveka prema onome što se desilo. Samo jedna stvar je tu nedostala, ono koje sam spomenuo ponovo, ta odgovornost. Danas je u nekoj normalnoj državi, u nekoj drugoj državi, bi danas cela vlada možda podnela ostavku. Možda bi neko iz vlasti pozvao da konačno se, i šta ti naši političari rade, pa njih sam zaboravio u ovom svemu što sam, dakle, šta u našoj skupštini se dešava, kakvim se oni pogrdnim rečnikom ophode jedni prema drugim. Dakle, počinje se od verbalnog nasilja, onda dolazimo do ovoga. I sad smo došli do toga da ne više jedno punoletno lice, nego što ste vi rekli, čak ni ne srednjoškolac, neko ko bi bio odgovoran, nego dobijamo dete od 14 godina ili 13 čak, koji ubije devetoro svojih drugara i drugarice. Dakle, videli ste ko su to žrtve, mi smo poraženi danas. Dakle, ja ne znam ko to ne vidi,
Samo je pitanje kako ćemo mi dalje iz ovoga da izađemo. Dakle, sve te bajke koje smo mi slušali ovih godina, koje smo slušali decenijama, kako smo mi neka uspješna zemlja, kako smo mi zemlja gde se razvija nešto, gde ovo, gde ono, mi smo danas kapitulirali. I da nastavim odgovor na vaše pitanje, pa država je mogla da uradi sigurno, zato što to iz svega onoga što smo saznali, verovatno će se ispostaviti kao potpuno tačnim. Dakle, to dete je sa svojim roditeljima, odnosno ocem, išlo na gađanje, vežbalo gađanje, to iz onoga što se vidi, ako je tačno da je dečak posle samo 2 minuta pozvao policiju i rekao šta je uradio. Dakle, on je išao na gađanje, ne postoji ni jedna streljana, niti bilo koliko sme da dozvoli da dete do 18 godina posjeća takvo mesto, niti da sme da gađa uopšte. Dakle, to je dete koje je dete koje je imalo 2 pištolja kod sebe, koje je imalo molotovljive koktele i koje je bilo spremno da nije zaustavljeno, možda, ne znam, da upotrebi te ove koktele. Da digne školu u vazduh. To je neverovatna stvar. Ja lično i imam neverovatnu tugu i užasnut sam ovim i ne znam šta još da vam kažem. Besan sam na sve. Besan sam na ovo društvo, na sebe, na sve nas zajedno. Ovo je nešto što smo, kažem, ponovit ću se, najcrnje nešto što je moglo da nam se desi na najgori mogući način, a sve je to posljedica ponašanja koje smo imali s polja, koje nam dolazi ne s polja van naših granica, nego onoga što gledamo na televizijama, onoga što gledamo, dakle, ovde mora da država, prava država da se uspostavi i ono što je danas, evo, citirat ću načelnika Policijske uprave za grad Beograd Veselina Milića, koji je sam zapitao, moramo da vidimo šta, tako je on zapitao šta ne valja u ovom sistemu. Ja mogu da mu odgovorim kao predstavnik sindikata, kao policajac, ništa ne valja u ovom sistemu. Ovo je sistem, nije sistem, jer ovo se ne dešava u normalnim sistemima. Dakle, da sutra sad neko može da nas ubeđuje kako je Sjedinjene Američke Države su neki, ne znam kakav sistem. Mi ne živimo u Americi, tamo ima 300 miliona ljudi, mi imamo svega nekoliko miliona. Ovo nije država, niti društvo, kakvu ovaj narod očekuje, kakvu treba. Dakle, ovaj sistem mora da se promeni ceo. Dakle, to znači ono što sam, da ja sad ne pominjam, ali sigurno se vi sjećate što vam ja govorim od početka, od prve emisije kada sam gostovao kod vas. Dakle, ovde je promena sistema potrebna i promena svesti, dakle, u kojoj nikada više ne može da bude promocije nasilja i nikada više ne može da se desi da postoje ovakve televizije kao što postoje i da ovakvi ljudi kao što danas vode državu.